Tamaš Huter ima 52 godine. Gabora Vargu poznaje od osnovne škole. Njihov ponovni susret vratio im je mnoga sećanja i iskustva. Imam zanimljivu priču o Gaboru. Nekad smo bili u istom razredu. Iz škole smo zajedno pešačili kući. Jednog dana, sećam se, baš smo išli kući, vreme je bilo prelepo i rekao mi je za knjigu koja mu se zaista svidela. Bila je to trilogija fondacije od Asimova. Prošli smo kroz školsku kapiju, šetali smo kući, a on je čitav put do kuće pričao o ovoj knjizi. Čak smo se i zaustavili ispred njegove kuće jer je tada živeo bliže školi od mene. I dalje je govorio koliko je dobra knjiga. 10-15 godina kasnije naišao sam na ovu knjigu i pročitao sam je. Podsjetila me je na Gabora koji mi je pričao o njoj. Tamaš je kao dete imao problema sa plućima, ali je pre 13 godina doživeo zaista uznemirujuće simptome. Bio sam jak pušač. Pušio sam 1 ili 1,5 kutiju dnevno. Jedne noći sam se jako razboleo. Nisam mogao pravilno da dišem i imao sam gušenje. Sutradan sam prestao da pušim. Moji simptomi nisu nestali, pa sam otišao kod doktora. Ustanovio je jak astmatični problem kod bronhija. Nije me baš bila briga za to jer sam mislio da će, kada prestanem sa cigaretama, biti bolje. Nešto se popravilo, mada nisam mogao da radim, brzo sam se umorio i često sam imao otežano disanje i slične stvari. Prepisan mi je Ventolin, a koristio sam i inhalator za pluća. Pomoglo je neko kraće vreme. Očigledno je da, pošto nisam pušio 10 godina, moje stanje se malo popravilo, ali simptomi nisu spektakularno nestali. Lako sam se umorio i morao sam da koristim inhalator. Pušenje dugi niz godina u velikoj meri smanjuje sposobnost bronhija u plućima da apsorbuju kiseoni. Pored toga, nikotin dospeva do svake ćelije kroz vene i truje ih na ćelijskom nivou, što često dovodi do drugih problema sa organima. Tada sam osetio da mi je to bio veliki teret. Hteo sam da vozim bicikl sa prijateljima, ali nisam mogao da ih pratim. Ponekad sam sa njima odlazio na planinarenje, ali obično sam morao ili da stanem ili da potpuno odustanem, jer jednostavno nisam mogao to da izdržim. Ni Tamaš nije mogao da radi bilo koji posao oko kuće. Osjećao je da nema dovoljno kiseonika za rad ili sport. Budući da se moja supruga bavi autističnom decom i da je član roditeljske grupe, čula je za C-peptid. Neki roditelji su ga koristili za svoju decu, a supruga mi je rekla da pročitam malo o tome. Dakle, ovako sam naletao na C-peptid. Čitao sam da je dobar za to i to. Ima takav i takav efekat. Nekada sam teško zaspao zbog pluća. Nisam mogao dobro da spavam. Budio sam se nekoliko puta noću. Otkako sam počeo da ga koristim, prespavao sam noć. Budio se mnogo svežije i osjećao se mnogo energičnije. Nekada sam spavao vrlo loše. Mogao sam samo da zaspim kasno, uvek sam se budio između 1 i 2 sata noću, kašljao sam vrlo i tada sam morao da koristim inhalator. Posle toga sam još uvek teško zaspao. Sada mogu da prespavam noć, a budim se odmoran, čak i ako moram da ustanem u 6 ujutru. Otkako koristim C-peptid, osjećam da se oporavljam. Imam mnogo veću izdržljivost. Mogu mnogo duže da radim napolju i oko kuće. Ne umaram se. Pa umorim se, ali umorim se mnogo kasnije i sada mogu puno više fizički da radim oko kuće. Kada nisam koristio C-peptid, često sam drhtao. Počeli su živci da mi se umaraju. Otkako je rešio problem sa spavanjem i ne budi se noću dahtajući, osjeća se mnogo energičnijim tokom dana i može da radi mnogo više poslova nego pre nekoliko meseci. Kvalitet života mi se mnogo popravio i nastavit ću da ga koristim, jer vredi.
Informacije objavljene na ovoj web stranici nisu ispitane od strane Zavoda za kontrolu hrane i lekova ili bilo koje druge zdravstvene komisije. Ne nameravamo da postavimo dijagnozu, vršimo tretman, lečimo ili da sprečimo bilo koju bolest. Informacije podeljene na ovoj web stranici služe isključivo u obrazovne svrhe. Uvek se posavetujte sa lekarom, posebno ako ste trudni, dojite, uzimate lekove ili imate postojeću bolest.